muzičku umetnost. Mi unutar svakog od ovih odseka imamo različite smerove, na primer u okviru odseka za filologiju imamo srpski jezik, potom engleski, španski, nemački, francuski, italijanski jezik od nedavno, od pre 3 godine. Takođe što se tiče odseka za muzičku umetnost i za primenjenu umetnost nudimo različite vidove smerova i mislim da bi studenti zaista imali dosta pogodnosti prilikom upisa našeg fakulteta, zato što su grupe koje se formiraju obično grupe sa manjim brojem studenta, tako da profesori imaju mogućnost da se više posvete pojedinačnom studentu i da ga usmere na najbolji mogući način u svom razvoju. Polaganje prijemnog ispita se dosta razlikuje po odsecima i dosta zavisi od samog smera, ali u većini slučajeva prijemni ispit se polaže u junu, u nekim situacijama na odseku za umetnost se polaže i u septembru, ali u svakom slučaju prijemni ispiti se kao i na ostalim fakultetima obično sastoje iz 2 dela i kao što sam već rekla, materija sama dosta zavisi od samog odseka, a naš fakultet nudi dosta različitih smerova. Koliko dugo bi trebalo učenici da se pripremaju za prijemni? Mislim da bi bilo sasvim optimalno da se spremaju nekoliko meseci unapred. Da li primate ljude na budžet? Primamo, imamo budžetska mesta, s tim što opet, evo ponavljam, broj budžetskih mesta varira u zavisnosti od same studijske grupe, ali svaka studijska grupa sadrži određeni broj budžetskih mesta. Šta je sve potrebno od dokumentacije za upis? Od dokumentacije za upis tražimo onu osnovnu dokumentaciju, kao što su svedočanstva iz srednje škole, oni standardni ŠV obrasci i eventualno do sada stečene diplome mogu u nekim situacijama pomoći pri upisu. Da li vaša diploma važi vas? Važi, naš fakultet je akreditovan, svi smerovi su akreditovani, tako da je uopšteno priznat kako u zemlji, tako i van zemlji. I šta biste poručili budućim studentima? Poručila bih im da dođu i da se zainteresuju za naše studije, pre svega zato što mislim da nudimo dobru studentsku atmosferu u dobrom jednom akademskom okruženju gde su profesori zaista posvećeni radu sa studentima. Hvala. Hvala.